Priznao si problem i odlučio si da se boriš. Ali kako se zapravo pobeđuje zavisnost? To nije snaga volje, to je strategija. Evo 3 alata koje ja koristim svaki dan. Prvi alat, edukacija i samospoznaja. Moraš da otkriješ koji je pravi uzrok tvoje zavisnosti. Šta te tera u beg od stvarnosti. Kada razumeš zašto to radiš, zavisnost gubi moć nad tobom. Drugi alat, promjena načina života. Ne možeš ozdraviti u istoj sredini u kojoj si se razborio. Ako se ne promijeniš ti, tvoje navike i tvoj krug ljudi, bolest se uvek vrati. Oporavak zahteva novu rutinu i novi fokus. I treći alat, podrška. Ovo je ključ. Ne možeš sam. Treba ti podrška. Neko blizak, ko te razume i ko će biti tu sa tobom u najtežim trenucima. Bitno je da znaš da nisi sam. Dok ne izgradiš svoj krug podrške i dok ti se ljudi ne približe, ja ću ti biti podrška. Piši mi, gledaj ove videe i ne odustaj. Zapamti, zavisnost je jaka, ali mi smo mnogo jači. U sljedećem videu ću ti objasniti zašto sam nazvao kanal Zdrav dopamin. I zapamti, samo smo od vode i hrane zavisni.